Evo, dragi moji otivoci, ja išao na pijacu i neko mi bacio ovu jabuku u korpu. Vidi kako je. Vidi kako je. Ne, stvarno su ljudi pokvareni. E, gdje će im duša, majko im jedan? Kako su pokvareni? Gdje će im duša? Gdje će im duša? Pa kao, znaš se, to mi nije dao jabuku kako treba, mislim. Jer stvarno su ljudi, ovo, mislim. Sad ćemo da jednu kontra ovaj udarac. Bravo, je. Kontra. Kontra udarac. Kontra. Kontra udarac. Kontra udarac. Majku ti jebem. Kontra udarac. Ti meni hoćeš da mi daš ovu buđavu jabuku. Majku ti onu ostavarsku. Vidiš? To si mi dao. I što su ljudi pokvareni? Majku vam onu. Ti da ja da jedem ovu jabuku. Pa to je... Te, užas. Užas. Ne. Užas.